Ajde, brate, i neka danas bolji pobedi. Pa to smo onda mi. Šalim se, bato, neka bolji pobedi. Znaš kako kažu, navijačko rivalstvo ne ruši drugarstvo. Tako je, kume moj. Kako vas bre nije sramota, guraju vas sudije? Šta nas guraju sudije? Ti nisi normalan. Ma beži bre, imate skuplji tim. U svim sportovima vas deremo bre. E, slušaj me sad, sad ćeš peške da ideš kući, ja neću da te vozim. Šta lupaš, pa ja sam došao kolima, ti si došao sa mnom. E, komšije, tu ste, ajmo na pivo. Ajde. Ajde. Braćo, ja večeras pijem od tuge. Ja pijem od sreće. A ja pijem od jutros.